Šta si radila, lop? Ušla mi zemlja u nese, se niste me napiti. To i na samo šminkanje želim da uvedem ovaj video od kuće i da vam kažem par stvari. Znam da mene prati dosta mladih i talentovanih ljudi, zato želim pre ovog videa samo da vas pozovem da se prijavite na jedan zanimljiv konkurs jer možete osvojiti neverovatne nagrade. Pitanje je projekat koji pruža podršku mladim talentima. Iza njega stoji kompanija Novo Investment, članica grupacije Novomatic. Ukoliko imate neki talent na polju nauke, umetnosti, kulture ili sporta, treba da se prijavite na sajtu koji ću ostaviti u opisu ovog videa novoime.rs i možete osvojiti i do 2.500 evra nagradu i neki podstreh za vaš talent. Uslov je da imate između 16 i 30 godina i da se nalazite na teritoriji Srbije. Možete se prijaviti svaki mesec od 1. do 15. u mesecu tako što ćete na njihovom sajtu okačiti vašu sliku, napisati nešto malo o vama i poslati im video do 60 sekundi o tom vašem talentu na poljima koje sam već rekla i na pisat ću ovde i nakon toga kreće glasanje i možda baš vi ako dobijete najviše glasova osvojite nagradu do 2.500 evra i ta nagrada će vam pomoći da budete još uspešniji na vašem polju jer svima je potrebna financijska pomoć i ova firma je tu da vas podrži i da vam pomogne u tome. Dakle, vi se samo prijavite i ukoliko zaista verujete u vaš cilj, ukoliko je vaš talent zaista sjajan, osvanut ćete na sajtu i 16. u mesecu uvek kreće glasanje, vi pozovite vaše prijatelje da glasaju, možda na kraju meseca vi osvojite do 2.500 evra nagradu za vaš talent, to sam već rekla, ponavljam kao papagaj. Takođe, za inspiraciju, dosadašnje prijave se nalaze takođe u opisu videa da vidite kako su se drugi ljudi prijavljivali, ako vam fali ideja, šta to možete da ispričate i kažete. Sada kada sam završila sa ovim malim introm, hajde zapravo da krenemo sa make-up tutorialom, hajde da krenemo i sa tim. Danas smo u drugačijem okruženju. Ispred mene, iza mene, priroda. Izašla sam u prirodu zato što želim da snimim jedan golden hour make-up tutorial. Tako ću ga nazvati. Iskreno, ovo možete da nosite i kada je sunce i kada želite nakon da sijete, a možete ga nositi naravno i u sred zime ako ovo gledate. Prvo stavljam uši, naravno, zato što ne mogu kada mi ide kosa u oči ili kad gledam drugi youtubere da se šminkaju i kosa ovako svuda po licu, bukvalno dobijem ospice. Nebitno. Prvo koristim hidrantnu kremu, koristim Aphrodite Aqua Mix i vidite da pri kraju koristim je jako dugo jer je stvarno super za pripremu kože kada se šminkamo. I sad ja ovo radim bez ogledala, nadam se da ću lepo staviti kako treba, uglavnom nikada nemojte da stavljate šminku bez kreme jer bespotrebno ćete isušiti kožu. Više kutrljajte negde gde god. E, sada čekam malo da se upije jer ne valja odmah nakon toga da se ide sa šminkom jer prosto mora to malo da uđe u kožu i vidim da mi Stefan zaumira, bukvalno se plašim kako izgledam na ovom suncu. Nakon toga prelazim na ode mi Mario Badescu blato. Jadno. Pade. Nakon toga prelazimo na zaštitni faktor jer ovo je Golden Hour makeup tutorial. Iako je Golden Hour, iako sunce malo onako je slabije i ne sije toliko jako, opet, UV zraci nisu dobri i treba da stavljamo SPF kada god možemo. Ja ga bukvalno stavljam stalno i ovo je moje omiljeno, isto je Afrodita, slučajno, tek sam zapravadila. Inače imate kreme koje imaju zaštitni faktor i hidrataciju u jednom, to je super da koristite, ali ja nemam to pa koristim kao dve odvojene stvari. No, nebitno. Prelazimo na puder. E, imam novi puder koji želim da pokažem vama. U pitanju je Too Faced Born This Way i ovaj puder koji je bukvalno jako poznat i znam da svi pričaju o njemu kao baš je dobar oblon, ali sam ja odlučila da ga kupim i da testiram, to i stvarno sam zadovoljna, baš onako prekriva lepo, lepi osjećaj na koži, ne guši vas onako kao neki puderi. Moje u nijansi Snow, jako svetla nijansa, ali dobro. Stavljam to svuda po licu, već znate proceduru, tako da ću ovaj da samo da brzam ili sečem, vidjet ćemo. I stavim ovako malo ostatak četkice na kapak, jer prosto želim da mi celo lice bude ujednačeno, a ne da mi kapci budu onako malo laši, tako da ovako, čisto malo, ne puno. Takođe, na čelo sam stavila jako malo, jer nekako čelo mi, da kažem,
čisto, a ono koje je sunce i sve to možete da se znojite, samo će izgledati još gore, tako da jako sam malo stavila. Prelazimo na korektor. Korektor koji koristim jeste također Too Faced, kupila sam kao komplet, jer znam da proizvodi istog brenda onako dopunjuju jedan drugi, tako da zato sam uzela ovaj. Dakle, rekla sam Born This Way, sviđa mi se što je ogroman, znam da ću da koristim baš dugo. Mislila sam da opet i dugo, ali sam što nijedni slan nisam dobila. Unijansi Swan, četkica isto ogromna i jako mi nekako kuli praktično. Tako da stavljam ga ispod očiju jer mrzi moje podočnjak i stavljam ga tu, tako gdje god ima nešto kao što bih malo eventualno prekrila. Možda ovdje, eto, za taj highlight, mada nekako opet taj kao golden hour nije mi fora da ja sad imam skroz konturisano full lice. Ali, dobro, varat ćemo malo kod korektora. Eto, to baza je malte ne gotova i stvarno ako izgleda onako baš belo na kameri, verujte mi kada se stave bronzer i puder za setovanje i to izgledat će skroz ok, tako da nemojte se brinete. Još jedan proizvod je nov, sad sam htjela da snimam ovaj make-up tutorial jer imam stvarno puno novih proizvoda i onda mislim da je cool da ih vidite. Snimala sam haul video, ne znam da li će onda ide prije ili posle ovoga, ali svakako tu ću pričati malo detaljnije o svim proizvodima i nekako utiske. Koristim Fenty Beauty, iskreno sam ga kupila zbog pakovanja, evo sad neću da lažem. Sve što je jako lijepo, a i znam da su ljudi pričali da je sjajan, tako da dva u jednom. Uglavnom, samo sve setujem, on je onako providan, nisam uzela neku boju, zato što samo želim da mi matira i fiksira šminku. Tako da, to je to. Stavljam ga svuda sa malom četkicom, ne znam, ona mi je baš praktična. Toga. Ne znam što da radim. Uzet ću ovo Pixi, to sam dobila sad skoro i jako je dobro zato što dobijete sve što vam treba u ovom jednom, a ja sad nisam kod kuće, onda sam bila u fazonu poneću ovo jedno i ne moram da nosim 16 tona rumenila, bronzera, nego imam sve u ovoj paletici. Sad imam sve ove nijanse, ali pošto je taj kao golden hour fazon, hoću da uzmem ovu sa šljokicama, jer fora da se sve nekako sija, da bude flawless. Kapirate? Kat. Uglavnom, znate već kako sve ide. Jako je slatko. Mislim da nikad nisam ovu boju koristila. Koristila sam neku drugu iz paleta, ali ovo nisam. Baš je slatko. Ovo nije ništa novo i drugačije, ali prosto su novi proizvodi i novo okruženje. To je to. I inače, ja nisam nikad konturisala nos i neću ni sada. A znam da je James Charles rekao ako konturišete cijelo lice, treba i nos jer kao izgledat će ravno i flat. A ja nisam u tom fazonu, ne znam što, ali može. I nakon toga prelazim na rumenilo. Jako volim taj korak, ranije nisam stavila rumenilo, ali sad sam baš u tom fazonu. Isto imamo puno lijepih, dvomim si između ovog i ovog. Šta misliš? Gore levo. O! Da. Eto, rekao je Stefan, baš su slični, ali... A, ono. Šta znam? Ovo nisu isti, ti znaš da to nije isto ovaj. Ovo mi dođe kao neki highlighter, ali to je poenta. Ja znam da će ovaj video mnogo dobar da bude, zato imam super kameru i sve to, ali uopšte mi nije... Očekala sam narodnostom da mi bude na licu, ali sunce ne želi da se rađuje sa mnom danas. Da. Nema veze, vi zamislite da je narodnostom. Sada ću da stavim highlighter i to mi je nekako ključni deo, jer ja kod god pravim te golden hour selfie, znate ono da mi sunce ako je bio u facu, volim da imam highlight. Ja zaboravila sam četkicu za highlightera, baš sam rekla da mi je to ključni deo. Ovo mi se slomilo pre par dana, a to mi je bio omiljen i bukvalno ono, sam se njega koristila, ali nema veze. Može i dalje se koristi, stavit ću ga. Gle, nestalo mi je sunce skroz, pa kad pre noć. Pa šta je ovo? Pa znaš zašto nije više leto? Sad je septembar. Da. Plače mi se. A još mi sedimo u kući kao, ma nećemo još, neće još zalazak. Ma gde neće, gledaj mrkli mrak. Dobro, završili smo i highlight. Sada prelazimo na oči i to mi je nekako omiljena stvar ikada. Koristim dve stvari. Čekaj, prvo ću sam. Ode sunce ovo. Ode sunce, molim vas oprostite mi. Loša organizacija. Loša organizacija, nismo se nadali. Gledaj, ode, ja ga gledam sve vrijeme kako nastaje. Krećemo sa očima, ovo je paleta koju preporučujem za golden hour koji nemamo. Gde je? Gde je, da. Ali stvarno ove boje sunca, vatre,
energije i snage. Ovo je Naked hit koji sam pokazala dosta puta, ali sad stvarno mislim da je za ovaj video rođena. Tako da, da. Koristim ovu paletu Low Blow, to je ne paletu nego nijansu, preko cijelog kapka. Inače ne vidim baš lepo što radim, zašto me slepilo sunce, bukvalno vidim belu mrlju dok se šminkam ispred. Ne, slikamo se, hvala vam puno. Bukvalno blam, znate koliko ljudi je stalo da pitao se okej, okay, ka? Da pitao se okej, okay, jer mislila smo upali s motora. Da, ovo Jana, sa ovo njeno sve razbacano ovdje, bukvalno... Kao da sam tražila prvu pomoć, da, ono. Da. E, ovo je neka baza, dakle ne znam da li se vidi lijepo pošto nemam više sunca, ali sam stavila tu nijansu. I ovo je ključ, ljudi moji. Ovo što sam kupila na ekskurziji u trećoj godini, mislim da je istekli iz roka, ali ja ne mogu da prestanem da ga koristim jer je mnogo dobro. Onda se Jana pitao tako je alergije. Joj, da, sad sam popila lek. Opet kolala. Mislim da su svi hteli za Golden Hour da dođu. U pitanju je ova Kiko senka u boji 200. Tako da ako ikada imate priliku da odete u Kiko, obavezno kupite jer je stvarno dobra. Baš je nekako boja, ne znam, idealna. I to mi je baš ključ jer ova paleta je super, ali nema mi približno ovaj nijansi uopšte. Koristim prst, mislim možda i četkicu, ali sam u zonu, ne znam, profesionalnost na nivou. Uzimam opet četkicu, uzet ću neku tamniju nijansu ili uzmem ovu, Hid Evil ili ovu. Uzet ću sad tu. I čisto malo onako stavim te crvene da mi bude taj sunčani fazon. Kad iako sunca nema. Iako sunca nema, ali sad mi je žao što ne mogu da napravim taj selfie da me sunčevi zraci obasjaju. Okvase. Bukvalno. Ako ovo nije Golden Hour makeup, ja ne znam šta je, da, ali baš je lijepo. Da, mnogo lijepo. Baš je slatko. I stavila bih ispod oka, ali malo me mrzi iskreno. Jer znam da ću skinem za 2 minuta. Aj, stavit ću za video. Evo, ovo ispod oka nekako sve uveže. Ne znam ni ja. Tako da to je to. Možete staviti i eyeliner, međutim ja to neću raditi. Hoću da mi bude onako fresh and clean. I ponela sam eyeliner, evo ga ovde. Ali ga neću staviti. Ponela sam onaj crni koji uvek koristim. I ponela sam ovaj koji je brown. Zapravo je kao metallic. Vidite, tako da njega ću da stavim ipak, zato što crni mi nije u tom fazonu, ali ovaj mi jeste, tako da malo ćemo njega staviti i ovaj inače kao kreon više. Malo čisto, ovo je na primjer super za ispod oka, ja nisam pričala marke, ovo je Looms. Zastala, pročitajte. ostaje nam maskara, da. Ostaje nam maskara, koristim ove dve, ovu L'Oreal Volume Million Lashes koristim na donjim trepavicama, iskreno mi nije dobra za gornje, nekako mi uopšte ne izduži trepavice, ali je mnogo dobra onako da ih kao raščešlja, tako da to je to što se tiče donjih. A za gornje trepavice ću staviti ovu, u pitanju je Maybelline Lash Sensational, ova crna. Maybelline s njima najbolje maskare, ako ćemo iskreno. Sad koristim nju i jako mi je cool i isto neću staviti puno jer nekako ne ide mi da je sunce, da je ono kao letnja atmosfera i to. Mislim letnja, može biti i jesenja pošto kao Golden Hour ima ikad i jesen realno. A da imam tonu maskara, nego mi ide da bude onako prirodnije i slađe. Inače ova maskara mi je jako dobra i baš lepo izgledaju trepavice, međutim često mi se preslika na kapke. Ne znam što, da je to problem do mojih trepavica ili do maskara. Što se tiče obrvica, isto ne volim ono kao Golden Hour, opušten fazan, sve lepo, jo kako divno nebo, svi molim, tako nekako su obleci nekako lepi, ne znam da se vidim. Uglavnom da, ne volim da je sve onako kao lepo, letnje i veselo, a ti sad imaš ono oštre obrve, nego baš onako nešto blago i lagano, tako da uzit ću ovo što uvek koristim, istina, Benefit Cabral. I to je kao gel za obrve i ostaje jako dugo, baš je onako postojan, tako da ako je vrućina, ako se znojite, bit će vam tu, on se raspada. Imamo i sad pred video, ceo video mi se raspada, trebalo sunce da gre, imamo još i četkice da mi je.
I ovako malo kao da budu neuredne, vidite, nemojte skroz da ih raščešete, nego ovako bukvalno kao neuredno da budu. Meni je lepše kad su čiste, vete, kad su ono... Kad nisu neuredne? Da, kad su brune, vete, kako je ovo sad neuredne tamo, pa šta je sljedeći, će da spajaš ovdje? Pa lep to je spontano, golden hour. Kako bez spontano mene pravi čisto da bude? Ne, ne, mora ovako, zato što to je letnji fazan, razumeš? Sjaj za usne, ja sam ponela dva sjaja. Ponela sam ovaj NYX koju joj koristim i drugi ovaj Aura Gloss. Koristit ću NYX. Razmišljam koji će lepše da se uklapa, mislim će ovaj jako lepo da se uklapa. Opet, ne ide mi da imate ono golden hour i sve naranđasto po licu. Kučelov. Mm. Neće nam spojede. Neće. Ne ide mi da imate mat karmin. Duša. Avijana duša gleda oko da nema negdje da je poje neko kuće. Sad dođe tam iza čoška. Nije imam traume kad sam išla na jedno slikanje i kad su meni psi čuvari u sve divljine napali. Od sad se mnogo plašim kada sam negdje van gdje nema kao neke zgrade da se potnem, pa da se sakrijem kad vidim život. E sad ja nemam češalj, ovdje imam bukvalno ovako zavezan čvor, ja se nisam češljala 3 dana. Ali to opet ćete mi zanemariti, isto kao što ćete mi sunce zanemariti. Ali smo se potrudili bar, nadam se da cijenite trud, nadam se da bi ovaj video bio zanimljiv, da ste vidjeli neke nove proizvode koje ja koristim i da ste dobili ideju za make-up look. I naravno, rekla sam vam za novo ime da se prijavite svi, jer ko ne bi želeo da dobije za svoj talent neku nagradu, neku financijsku pomoć, tako da link je u opisu videa. To je to ljudi, hvala što ste gledali i mi se čujemo, kolala! I mi se čujemo i vidimo uskoro u novom klipu. Ćao!